Šta mislite o tome što je najavljeno povećanje penzija svim penzionerima na teritoriji Republike Srbije? Pa to je svakako dobra vest, jer sam ja pre svega penzioner. A druga stvar, male penzije su dosta male i sad bi to povećanje njima posebno značilo. Jer sve cene idu gore, nijedna ne ide dole i to je logično. To je svakako odlična stvar, ništa drugo. Pa nemam ništa, bolje da ima povećanja nego da nema. Mislim da je to dobro, međutim trebalo je više povećati oni građane koji imaju mnogo male penzije. Eto, to je moj komentar, u svakom slučaju je dobro. Odlično, za povećanje penzija ništa bolje no što su uradili. U penziji je najbolje i to je to. Pa mislim da je u redu. Pa ima možda neko ko ima preko 100.000, ne trebamo toliki procenat. Obzirom da ja imam 35. Eto, tako. U principu mi smo naučili da se snalazimo i kad nemamo.